ona četnička. Šta ti je, bre, Ilmija, krsta ti, šta ti je? Ni jedne ja ovdje pitanja postavljam. Ja vidim da ti prvo udaraš ti ganjem, pa posle pitaš. Tako je, bravo! Ova ti je tavao u tu tvoju četničku glavušu svaki put za negativan odgovor. Ti me malo pribre opali, ništa me nisi ni pitao. To ti je od kuće bilo, sad dobro pazi šta govoriš. Ja, hoću, samo ne znam šta je pitanje, bre. Čuj, Rugoba! Ne znam, Ilmija, ne znam, evo ovoga mi krsta, ne znam, brat. Šta sam ja rekao? Za svaki lažan odgovor ide bjong u glavu. Ne znam, Ilmija, brate rođeni, ne znam. Dobro, Brundo. Ne znam, evo, ne znam, ovoga mi krsta, ne znam. Dobro, ako ne znaš, ja sad idem iz ove sobe, pa ću se i vratiti da znaš. Joj, brate, Radovane, pravi si četnički junak. Izvini, Rugoba. Što treba da izviniš? Momak. Joj, Hilmija. E sad, kad ste svi na okupu da vam Hilmija nešto objasni. Slušamo na tebe. Vidiš ovu tavu? Ova tava će biti uništena od vaše dvije četničke glave ako mi ne kažete gdje. Govori, Rugoba, sve što treba, viš da je lud, bre. Što su se u njoj jaja pekla su se, da čujem. Gdje? Pa šta je? Gdje, Agada?